On je, ta rimeč, kad smo sad ću to reći. Rimeč, on kaže, iću ti u sajt, ja ću te gledat. Znači, ideš mi u sajt, šta ćeš napraviti sajda? Možeš se dvignuti, ja idem backdoor. Ne možeš sajt. Hoću start, neću se gibat. Jedino što je imao dobro je bila taktika. On je izbjegavao udarce na nogama što se je kretao nazad. Mm-hmm. I dok god se mogu kretati nazad, ja mu nisam mogao ništa na nogama. I sad, ako bi on stojao, to je 15 sekundi. Pošto je kratak ide samo tam duga cigla u ljavoj kraj. Tako da, ali to je išlo, to je prošlo. Tu sam gledao ovaj podcast. Jesi gledao podcast? Pa nisam mogu vjerovat što ću sa Šlišim. Same gluposti, znači to ono, to treće. Ali za ono što je bilo, ja sam samo što se naljutio jako, da? Ja sam samo napisao, pitali mi neko da li bi imao rimeč sa Spahovića. Ja sam napisao, ja bi imao, a ja nisam siguran da bi Forg još jednom gledao prijatelja kako je tučen. Ja sam to napisao ono, je to neka uvreda. Ja ne vidim to kao neku uvredu. On se na to uvrijedio, stvarno počeo, ne znam šta, ja sam se mu javio, čovječe, ej, smiri se, kakve batine, kad ja idem sa decu po eventima, znaš, kakve batine, ste normalan čovječ. Smirimo to i riješit ćemo u kavezu, dogovori s tvojim prijateljem Forgijem i to ćemo riješiti. Znaš, i nije problem ako bude šansa za rimeć, ja sam uvijek tu, ali nijedan do sad, nijedan iz FNC-a nije spomenuo rimeća. Za sad nema tipa s tvoje strane? Mene i Zelga nijedan nije kontaktirao. Poslije ovog podcasta sam ja poslao poruku Forgiju, grupu i vozio se iz Milana za utakmice, poslušam podcast, čujem sve to, ja šaljem, ajde, napravi taj rimeč i Forgije samo ne zanima ga. Imamo drugu priču, a idemo drugu priču. Kad god bude, bude, ako bude, bude. Ako ne bude, gledaj. On ima svoju karijeru, on mora to gurat dalje, ja sam mu i rekao to. On je super borac, ima možda lošu noć. Nećeš ti biti definiran, tebi, kad ti završiš karijeru, imaš 30-40 mečeva. Niko neće spomenuti jedan meč koji si izgubio, ako si ti UFC prvak. Ko sad Duplessis pita za Soldića? Kontaš? Ti trebaš, šta ću sad ja prozivat Stošića, rekao da se ulizavam Stošić, to me uvrijedilo. Reci mi, koji je drugi postupak nego da čovjeku čestitam, odam mu priznanje i rečem mu svaka čast kad sam izgubio? Šta mogu ja drugo napraviti? U moji školi, u moji morali, jedino kad izgubim mogu da kažem bolji si. Mm-hmm. Svaka ti čast. Na njemu je da to prime, da mi oprosti za sve što smo se prozivali, da damo ruku i da sad ja... Ja da ga sad vidim, ja mu dam ruku, ja zagrnem ga, pitam kako si stari. Mi smo riješili stvari. A misliš da... Germanija te vodi na tekmu tvojih snova. Pakiraj kofere i doživi utakmicu svog omiljenog tima. Budi pobjednik, Germanija.